Sve Toliću, dobar dan. Dobar dan. Kad sam dolazio ovamo, ja obično razmišljam kako da krenem razgovor sa vama. Ono što mi je palo na pamet, to je kada je leto, vaši su na plus 20, 30, 40 stepeni. Sad u ovim zimskim uslovima zaista takođe teško, minus 10, 15, 20, jeseni, kiša, drugi problemi. I nikad nije dobro. Uvek, svake godišnje doba ima neke karakteristike. Mi smo naravno sada u januaru, pa ćemo govoriti o januarskim obavezama. Evo i za vas, radnici, su stvorili ovde, ja bih rekao, letnje uslove za prolazak. Pa dobro, ajde prvo da prokomentarišemo to kao uvod. Da. Radnici koji rade na terenu, koji su napolju, osuđeni su na takav rad. Dakle, leti je ovako, zimi je onako, proleće kiša, tako da naši ljudi to znaju i šta da im radimo, moraju. To su uslovi pod kojim oni rade, dakle, vedro nebo. To su takozvani otežani uslovi. Tako je, vedro nebo, kao i poljoprivrednici. Znate da leti pomeramo radno vreme zbog velikih vrućina, sada velika hladnoća. Ono što mi retko kažemo, a i ljudi možda ne znaju, dakle, pored ovoga što su oni čistili ulice, trotoare, trgove na tim hladnoćama, mi smo od nove godine imali 29 sahrana. Na 29. Tim temperaturama, tako je, na tim temperaturama treba izvršiti sahranu, treba iskopati onu raku u dubini od metar i po. Po toj hladnoći, dakle, nije samo ovo što vidimo, puno toga ti jadni ljudi rade, ali šta ćemo? I što je najvažnije, nije bilo problema na tim sahranama. U subotu smo imali 4, u nedelju 3, juče 4. Tako da ima puno posla, nije im lako, ali... I ono što je još jedan problem, a to je da ne mogu da utiču. Ne mogu da utiču, da malo pre je bila prava zimska atmosfera, sada nema snega. Ne mogu da utiču na temperaturne razlike i tako dalje. Dakle, da. Moraju svim uslovima da rade. Pa tako i mi smo juče otvorili gajgere, počele da se topi, ulice bile na crno, na boji asfalta. Sve je bilo potpuno drugačije, evo, jutros je sve to... kao da jučerašnji dan nije bio. Kao da nije bilo, u nekoliko sati se sve to promenilo. Evo, sad smo opet to pročistili, razledili, može da se kreće bezbedno i po trotoarima i na ulicama, po ulicama. A sutra će opet, kažu, još veći sutra sneg. Sutra novi dan i novi sneg. Tako, i novi posao. Još veći sneg, tako da, eto, ponavlja se to od... 4. januara, valjda 4. na 5. od te noći smo krenuli i malte ne mehanizacija ne stoji. Nije stala. Nije danas pala velika količina snega, nekoliko centimetra, 5-6, ali dovoljno da mora da se baci so, da mora da se interveniše. Već smo na oko 55 tona soli, prošle godine smo za celu zimu bacili 25, sada smo već na 55, tek je neki, još nema Svetog Jovana, 18. 19. koji je danas. 18. Tek može to da se produži, februar zna da bude loš, pa mart, tako da, eto, ta zima, kažu da na nekih svake četvrte godine dođe neka takva situacija, na 21. godinu idu enormno loše zime, sad se ova pala tako, takva je bila i u najavi, mi smo zato uzeli nešto više soli, negde oko 85 tona mislim da smo imali, imamo još uvek, možda ćemo morati da dokupimo, ali šta da se radi? Jedino što mi tražimo od naših sugrađana je da uzmu sve te okolnosti u obzir, da nije samo do nas, naš trud se nekad vidi, nekad nezavisno od tih uslova, i da budu strpljivi i oprezni. Znači, mi neku drugu... I još jedan detalj, ja sve biram neke bisere, još jedan detalj, sneg ne bira dan ili noć. Vi ste ali obično bira praznik i neradni dan. Da, vi ste noćas morali da izvedete ekipu i da počnete raditi. To je sad moje sledeće pitanje. Gde se sve radilo do sad i gde se sad radi? U sve to dobili ste kao nagradu i seoske puteve. Tako je, ta nagrada nam je, eto, došla baš kad je najveći sneg i kad je ova zima. Prošle godine to bilo, kažem, mnogo manjem obimu. Mi smo od jutros čistili sve trotoare, dakle sve ono što nam je u opisu posla, i ono prema bolnici i prema Tigru i svi ovi trotoari. Mostovi, ovde, prelazi. Da, pešački prelazi, Beli trg, Crveni trg, dakle sve ono što nam je po programu morali smo da uradimo. I
Sad imate te situacije, dakle oni su radili i sad rade, radit će još nekoliko sati, ali imate uveče da ova voda kad dođe ona niska temperatura počne da ledi, tako da oni izlaze i uveče, dakle od 6 do 9, 10 su opet na ulicama, na trotoarima, na trgovima, tako da imaju vrlo malo nekog vremena da odmore i da ugreju i ruke i telo, ali šta da radimo? Kakva je situacija što seoskih puteva tiče? Tu imate i tri firme koje rade zajedno sa vama, ali vi vodite poslove. Tako je, mi vodimo poslove, tu je i štab, tu su predsednici mesnih zajednica. Ja sam i danas u vašem programu rekao, čini mi se da nikad do sad nije bila takva organizacija i takva saradnja između raznih struktura. Dobijamo informacije na vreme, normalno trudimo se i da reagujemo brzo i na vreme. Ti putevi nekategorisani, dakle putevi prema selima, prve kategorije se čiste, čini mi se, svaki dan. Dakle, to je ovaj kružni put, tu se baca i rizla, to je Gnjilan, Suvodol, Mali Veliki Ponor, Rasnica, Barje, Čiflik, taj potez. I za sad nema problema, od jutros nismo nešto mnogo intervenisali. Šta kažu povratne informacije, ima li nekih sela dokle ne može da se probije? Pa ne, ne. Hitna pomoć kaže da traži od vas pomoć kad treba da krene negde. Pa dobro, baš ako je neko selo gde je pala veća količina snega, dakle ovde je sad palo 5-6 centimetara, možda je negde palo 15, ali nismo imali do sad neki zastoj. Selo do koga se teško može da dođe i koje nam je najveći problem je Cerevdel, selo do koga je teško i leti doći, a sada sa nekih metar možda i nešto više snega je još teže. Tri puta smo išli, pokušavali, čistili, ali eto, Cerevdel je recimo tako problematičan, inače sve ostalo. Dakle, do svih sela Pirotske opštine osim Cerevdela se može. Dobro, danas imate pauzu popodne, sutra je najavljen novi sneg. Sutra, kažu, 10 centimetara u gradu, negde 15 do 20 na onim planinama, tako da ćemo sutra opet morati da delujemo, morati da radimo. Danas smo bacili oko 5 tona soli, sutra će vjerovatno trebati opet. To je ona priča s početka o sudbini rada. Da, pa ćemo videti dokad mi... Nadamo se, bilo bi dobro da to malo zastane, da pusti bar nekih 5-6 dobrih dana, jer evo, slušali smo oko leda na Dunavu, potrebno je da 5-6 dana bude temperatura plus 6-7-8 da bi se to malo otopilo, da si ovaj sneg ovde, mada on izgleda lepo, ali da bi se to otopilo potrebno je nekoliko dana. Na to ne možemo da utičemo. Ali je bitno da se može da funkcioniše, malo otežano, sa puno opreza, ali svakako da smo u mnogo boljoj situaciji negoli neka druga mesta. I na kraju, moj lični utisak, sa simpatijama gledam na sve ove ljude koji po hladnoći rade, čiste i tako dalje, svakim čast. Pa svakim čast, evo, to i ja kažem, nažalost, oni to moraju da rade. Dakle, i mi nemamo neki ogroman broj radnika pa da možemo da radimo u nekoliko smena, nekoliko sati, pa odmor, pa to su ti ljudi, tih 60 do 70 koliko mi možemo da izdvojimo za te poslove i oni moraju non stop da rade. Hvala lepo, vidimo se sutra kad padne novi sneg. Tako je.